Pa ne znam, evo ja jedno čekam da vidim kako će reagovati nekako. Očekujem ću dobro reagovati, pošto vidim da, ovaj, da ljudi iščekuju dosta dugo ovaj, ovaj nastavak da se, mislim da super. Pa isto, nekako to tako se malo produžilo, više nego što smo mislili, to smo, više nego što smo želeli da će se produžiti. I kad je krenulo i nekako, to je Igor sjajno smislio, sa novi zaplet na zaplet iz prve sezone, novi zaplet i sad tu promenu malu koja se događa, ali to ćete već sve ispratiti. Ja mislim da nekako kod Luke jeste ta ogromna borba između toga šta je on zapravo i šta je ono u što je nateran da bude. I da Luka zapravo postaje najsurovi onog trenutka kada ga se satera u ćošak. A da sve ono što bi on želeo da bude, što on možda jeste ili kako on zamišlja da bi trebalo da mu bude, da bi on bio najsrećniji, to mu su u ovoj sezoni otvara lagano taj svet, ali samim tim postaje još ranjiviji. Meni je trenutno sam ja, sam sebi, a prioritet, a to znači posao i ljubav i zdravlje i sve. Sve zajedno. Da li može sve zajedno da se ima? Kako ne može? I ti imaš sve. Sad već zalazimo neka pitanja vam bese. To ćemo dobro, posle da pričamo. Dobro. Ima razloga zašto se nije desila nekako ta kompleksna scenarija, je zahtevala vreme i zahtevala je proces i zahtevala je razgovore sa nama i nekako da se donesu neke mnogo bitne odluke iz prostog razloga zato što i prva sezona desa nekako rastite na nekoliko tokova, ne pratimo jednog čoveka, nego preko sudbine jednog čoveka se grana i otvaraju sudbine mnogih ljudi i njegovi postupci su kao domino efekat otvarale i završavale sudbine nekih klikova u bez. E tako je isto moralo da se nastavi tim tempom i u drugoj sezoni, onda je dobro pitanje bilo ok, a šta sad, kako sad dalje nastavi. Tako da nekako, mislim da smo, pa ne znam sad da li smem da izgovorim uspeli, mi smo se trudili, da li smo uspeli to ćete nam vidjeti. Najteže, da nije mi ništa palo teško, bilo je i poprilično izazovno raditi sa tim klinicom. Možda najzahtevniji neki moment? Pa to je najzahtevniji moment, zato što rad sa detetom.